nadam se da nećemo morati da se branimo od Kurtijevog nasilja. Nadam se da nećemo morati da se branimo. Narodu je teror, tortura koju vrši Priština, više narodu je dosta. I narod to više neće da trpi. Imaćemo proteste i u školama, i u bolnicama, domovima zdravlja, rudnicima, dakle, apsolutno u svim institucijama. Zato ćemo mi žene u sredu da se u Kosovskoj Mitrovici okupimo i da iskažemo ovo naše nezadovoljstvo, ovu našu veliku brigu. Naime, prvo zbog naše dece, zbog naših potomaka. Naše dece koja su rođena na ovoj svetoj zemlji i koje imaju takođe pravo da nastave da žive ovde, u slobodi i miru.